jasne, že samo aj meni dali vizit, kad ja u Splitu dobro izgledu, odnosno Dragana, ona je da i ona sve zna žena. Nešto zna mislim, ova boci, ova kako roš, to, dakle, dobro, možemo i to na dva puta po 100 litara, ili će morati u kratkom roku u dan 200 litra, možda mu treba doza, možda ovo. Pa onda idemo go, pa ne, ali što zubat, pa ne, što zubat, pa ne, ako subotu ne pije po pola cilovino, nego u subotu od jedan put šest, ima sata, pa treba jača doza da... Kanal, svaki dan će vidjeti cisterna bar na 2-3 sati da stalno ispiri ispira voda. Pa onda trica kod nije jedan građevinac. Pa tri, jedan građevinac i... A šta će stači nije ovo to mišće? Pa ne kažem ti, uzeli smo namjerno ti će stači da svaki pot ja pići. Ne, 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 ne. Oni su prekli ženi. Evo, još malo. Još prvo malo, teda to je. Dobro, neka prođe crp. Da, je odlično. Dobro, dobro ću uvati, ima redu. Pa jednu ti treba dva sata.